Čim i prezime? Da li ste čuli za majmunske boginje da se pojavili u Srbiji? Pa nisam, ali u drugim zemljama da. Da, pa se plašite od toga pošto se kod nas pojavilo juče prvi slučaj? Ja se ne plašim, hvala Bogu, primila sam Pfizer vakcinu, pa sad... Ali to je za koronu, nije za... Pa sad valjda će da bude nešto i za ovo. Hvala vam. Kako se vi zovete? Petra Kupljanić. Da, jeste čuli za majmunske boginje? Pričalo na televizoru. Pa se plašite od toga da... Ne. Stara baba, 70 godina imam, gde ja se plašim? Važe, a vi jeste čuli za majmunske boginje? E se plašite vi od toga, možda? Hvala. Vaše ime i prezime? Milan Milićević. Da li ste čuli za majmunske boginje? Pa se plašite, pošto je prvi slučaj u Srbiji se... Pravo da ti kažem, ja ne mogu da to uplašim niti. A ste... Tu je. Da. Hvala vam. A ste čuli vi možda za majmunske boginje? Ne. Da. Recite mi vaše ime i prezime. Radomir Urošević. Jeste čuli za majmunske boginje? Pojavile se juče u Srbiji, se plašite? Ma ne plašim se. Da. A vi vaše ime i prezime? Toga može samo da se plaši majmun. Hvala vam. Normalan čovjek ne može da se plaši. Normalan čovjek ne može da ima majmunske boginje. Ata Ilić, hvala vam. Jeste čuli za majmunske boginje? Ja sam čuo. E, se plašite od toga? Ima jedan slučaj pojavio se u Srbiji. Ja se ne plašim. Ne plašite se tako? A vi? Pa čuo sam isto da postoje. Pa jeste plašite slučajno, pošto kao i sa koronom, da ne izbi... Ne plašim. Hvala vam puno. Samo sekunde, kako se zovete? Stanojevsko Violeta. Da li ste čuli za majmunske boginje? Od jutra se njih pričale, celo jutro su bile na televiziji. Pa se plašite da se... Još malo i Rogović nije inicijativno glavu. Šta da se plašimo? Šta neće više da izvedaju? To nema nigde, samo kuda nas postoji. U pustu državu. Hvala. Hvala, vi hoće... ne, hvala. Da li ste čuli za majmunske boginje? Da li ste... Jesam. Pa se plašite možda od toga da... Ne. Pa ja se ne plašim ni da ću umrem sad u ovom momentu. Vaš, hvala. Vi, da li se vi plašite majmunske boginje? Ne. Jeste čuli za to uopšte? Čuo sam, ali... Ne plašite se. Ne. A vaše mišljenje o tome, da li je... Pa dobro, nije lepo, ali... Nije, kad je to... Nije dobro. Nije zgodno, ali može se izleti, to se leči, to je u redu. Važi, hvala. Ajde,